Kako mogu da se pogledaju u ogledalo? Šta sad ramiš to? Hoćeš da mi kažeš da možeš da dišeš? Šta ti sad smeta? Jel ti vidiš kakav je vazduh? Da čuješ ti sebe? Pa ne može vazduh da se vidi. E pa bato, u Srbiji može. Utopija! Danima smo najzagađeniji grad u svetu, ej. Pa ne može da ti bude toplo u stanu, a da se ne pale toplane. Još ne greju stanove, toplane još ne rade. A udišemo otrove. Ajde, spusti loptu. Ajde normalno da pričam. Mene hvata panika kad izađem iz kuće, a vazduh smrdi na razna isparenja i gorenja. Dobro. Rekli su da je bio nizak pritisak, zato se sve spustilo dole. Što će reći da su političari vrlo svesni da se u vazduh izbacuju otrovi. Ali ko je mogao da očekuje da će pasti pritisak, a? Ti stvarno ne razumeš kako država funkcioniše. Ja razumem zdrav razum. Ako imam problem, daj da ga rešim. Ne može uvek sve odmah da se reši. Ajde. Noći su hladniji. Moraju ljudi da se greju. Neka se greju na drva. A ne da lože šta stignu, da truju ljude. Mislim da preteruješ. Što je još gore, to nije samo od kućnih ložišta. Ima još. Veliki deo vazdušnog zagađenja dolazi od paljenja kablova, nameštaja, guma. To vlast ne bi dozvolila. A boli vlast dupe za to. Najtužnije je što i njihova deca i oni udišu te otrove. A ne reaguju. Sigurno opet imaš teoriju zavere. Ljudi, komšije iz blokova su se udružili samo inicijativno da rasteraju nesavesne sugrađane koji su obično došli iz drugog dela grada. Što ne obaveste policiju? Zato i moraju sami. Jer su obavestili i policiju, i komunalce, i ekološkog inspektora. I svi se ograđuju, prebacuju na drugoga. Pa dobro, evo sad je novi gradonačelnik najavio da će svi, ceo Beograd, da se prijavljuju na jedan broj telefona. Čekaj, to je onaj isti gradonačelnik koji je do sad vodio Novi Beograd, gde su se vršila i vrše paljenje. Mislim da ti je ta tvoja utopija isprala mozak. Očekuješ previše. Da. Mislim, zašto bi ko očekivao čist vazduh, je li tako? Mislim, moramo da imamo razumevanja za odluku nadležnih da ne reaguju. Mislim, da ne reaguju na trovače i spaljivače. Kad tako govoriš, kao da smo u gasnoj komori. A ako se nestane na put bahatom paljenju sekundarnih sirovina, bit će kao da smo u komori. Ti bi sve preko kolena, ne može. Ako ti pukne kanalizacione cev, hoćeš li da hitno rešiš problem ili ćeš da gacaš po neredu? Stvarno si dramoser. A kakva su ti to poređenja? Pa zbog takvih razmišljanja kao što su tvoja, smo i došli do ovde. Ja verujem da se nadležni trude da sve bude u redu. Ali ako policija dobije poziv, dobije snimak ljudi koji pale, dobije broj tablica vozila kojim donose kablove, adresu otpada na kojima se pali, i to sve ipak traje godinama. Sigurno postoje opravdani razlozi. Zašto ne stižu da reaguju? Neko je nekome platio da ne reaguje. Evo, opet teorija zavere. Pa dobro, reci mi, jel teorija zavere, kada je vazduh zagađen, kada vidiš i osjećaš koliko je zagađen? I odmah je stvar korupcije i mita jer se ne reaguje. A šta drugo može da bude uzrok? Hajde, zdravorazumski. Prosto. Atmosferska pojava. Molim! Čim se pritisak stabilizovao, više nije bilo zagađenja. Što znači da je iznad naših glava zagađenje i ponovit će se sigurno. Aj bre, ne možeš da hapsiš ljude koji pale. Možeš ako truju okolinu, ako većina pati, ako je životni prostor kontaminiran, ako ti je vazduh zagađen, moraš da hapsiš. Jer će to uzeti maha. Kad si ti tako radikalan? Od kad ne mogu da dišem. Vidim, sve umireš. E to je tužno. Što mora neko da umre da bi se shvatilo ozbiljno. Ajde. Što smo kao država spremni da žmurimo na sve vrste zagađenja, ne bi li nam došle fabrike? Evo ga. Što svoju decu trujemo zarad, nazovi, viših ciljeva? Idemo! Što gazimo sami sebe kako bi nekome pokazali da možemo da trpimo sve. Evo. Aj sad iskreno kaži da ovo nema političku konotaciju. A ti meni iskreno kaži, da li je Beograd bio najzagađeniji grad na svetu? A šta vi mislite o ovome? Da li i u vašem kraju ima zagađenja vazduha? Ima li tome rešenja? Pišite nam u komentarima. Ako vam se dopao video, kliknite like. A gde je like, tu je i subscribe. Podeli video, da se dalje čuje. Ko normalan želi da ga neko truje? Ajde, vidimo se sledeći put. Ajde, zdravo.
kako bi da radi samo ono što mu prija. Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utop, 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 utopija. Podcast utopija. Podcast utopija. Utopija. Utopija podcast.